O mogućem izlasku nekih opozicionih lidera na lokalne izbore, ranije udruženih oko ideje bojkota, spekuliše se već nedeljama. Dok se čeka konačna odluka lidera opozicionih opština, u javnosti traje polemika o tome da li je selektivni bojkot istovremeno i krah ideje generalnog bojkota i ko odlukom o eventualnom izlasku na lokalne izbore gubi, a ko dobija. To su i neka od pitanja za gradonačelnika Šapca i lidera stranke Zajedno za Srbiju, Nebojšu Zelenovića. On je gost naš teme jutra. Gospodine Zelenoviću, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Evo, zajedno smo pogledali prilog Žakline Tatalović o kampanji bojkota. Čuli smo i poruke koje Boško Obradović ima za vas. O tome ćemo nešto kasnije. Ali evo, vi u kampanji bojkota ne učestvujete. Najavili ste da dve nedelje nećete učestvovati u radu Saveza za Srbiju dok ne donesete odluku o tome da li ćete izaći na lokalne izbore. Da li ima pomaka u donošenju odluke? Pa naravno, ja sam te dve nedelje koje sam vam, kako bih rekao, dobio da kao nekako dodatno vreme da razgovaram i iskoristim priliku da sa građanima Šapca potpuno ovu temu otvorimo i rasvetlimo, da dobijemo najbolje moguće informacije. Koristim upravo za to da na različitim skupovima, sastancima i razgovorima s građanima Šapca dobijemo pravu sliku stvari. Odmah bih voleo da pojasnim i šta znači bojkot. Dakle, bojkot znači da ne učestvujete u lažnim izborima i da ne priznajete rezultate takvih izbora. S druge strane, kada govorimo o gradu Šapcu i opštini Paraćin, kada smo potpisivali sporazum sa narodom, mi smo se obavezali da izađemo iz institucija koje ne sprovode demokratsku debatu i ruše načela parlamentarizma. Ali nismo izašli iz institucija u parlamentu Šapca ili Paraćina. Nismo izašli zato što se tamo mi staramo o tome da se poštuju ta načela. I mi smo ti koji omogućavamo da se desi parlamentarna debata. Na primjer, u parlamentu Šapca, kome je održano preko 40 sednica Skupštine grada, gde je sve javno, gde 90% vremena zapravo opozicija koristi za tu debatu, ne postoji rušenje tih načela. Druga važna stvar koja je vezana za bojkot je šta je zapravo, šta su lažni izbori. Lažni izbori su onda kad vi ne možete da budete informisani o svemu, odnosno kada su zarobljeni mediji, kada institucije koje sprovode taj proces ne mogu da ga urade ili ga ne rade po zakonu i krše propise, i onda kada postoji neverovatan pritisak na birače, što je slučaj, evo, dakle, to su sve razlozi zbog čega su izbori lažni. Ali u Šapcu imate tri televizije lokalne i imate dve novine. I svaki građanin Šapca može da se na najbolji mogući način, u najkraćem vremenu, informiše o bukvalno svakoj stvari koju radi vlast ili opozicija i o bilo čemu što se dešava u gradu. Druga stvar je sprovođenje samih izbora. Dakle, izbore, lokalne izbore, sprovodi gradska izborna komisija. Republičke izbore sprovodi radno telo Republičke izborne komisije. Dakle, to su dva odvojena, formalno pravno odvojena procesa koji se samo dešavaju istog dana. Dakle, govorimo samo da objasnim zapravo šta radi Gradska izborna komisija. Dakle, Gradska izborna komisija u gradu Šapcu se stara da se sve odvija po zakonu i tu grad Šabac i gradska administracija sprovodi lokalne izbore, obezbeđuje da nema krađe na kutijama, da nema zloupotreba listića, da nema krivotvorenja zapisnika i svega onog što se odnosi na primjedbe koje su vezane za poštene izbore. I treća stvar, a to su ovi pritisci na birače i sve to što smo imali prilike da vidimo na svim prethodnim izborima, pa znate, mi smo to imali i 2016. godine. Imali smo te strašne pritiske i 2016. i sve drugo što se podrazumuje kao nelegitimno i nelegalno, ali su građani Šapca i 2016. godine uspeli da se izbore sa tim. I to je negde, kako bih rekao, pozicija o kojoj mi sad razgovaramo sa građanima Šapca. Ali sve ste to znali i tokom prethodnih meseci kada ste zagovarali ideju bojkota. Potpisali ste sporazum sa narodom. Zar ne mislite da bi deo građana mogao da se osjeća izigrano? Sada kada nešto više od dva meseca uoči izbora, vi preispitujete odluku. Vidite, mi uopšte ne preispitujemo odluku. Od početka, od avgusta meseca kada smo ušli i kada smo videli na fakultetu političkih nauka od tih razgovora sa vlastima neće biti bog zna šta, i kada se negde ta ideja bojkota već približavala ka nekakvom zvaničnom proglašenju, mi smo otvoreno razgovarali sa svima o tome. I pozicija grada Šapca i opštine Paraćin je manje više poznata svima. I naša pozicija danas je potpuno prirodna i logična. Dakle, nismo mi mogli da proglasimo, proglašavajući bojkot, da kako bih rekao, napustimo mandate i da ostavimo vlast na naprednjacima u julu ili u avgustu mesecu ili u septembru prošle godine. Da, ali to ne znači da možete da donesete odluku da ne izađete na lokalne izbore. Ne, ovog trenutka ono što mi treba da uradimo to je da objasnimo građanima i da pokušamo da objasnimo javnosti šta znači
lažni izbori i kako se oni sprovode. I da objasnimo, da zapravo vidimo šta je to što zapravo građane opredeljuje. Meni je potpuno jasno da je u velikom broju, u velikoj, da kažem, broju kod građana koji nisu iz Šapca, dakle u srpskoj javnosti, opredeljenje da to nije dobar potez. Ali sa druge strane imate građane Šapca koji smatraju da bi bila izdaja prepustiti grad Šabac u ovom slučaju organizovanoj mafiji na čelu sa Milanom Ostojićem Sadokanom i njegovom kriminalnom grupom. Dakle, za njih je to izdaja. Drugo, ja moram da vam prenesem i utiske od građana Šapca s kojima ja razgovaram i ovih dana. Dakle, ti ljudi, bilo da su to neki profesori, lekari, umetnici, glumci, učenici, dakle, svi oni imaju jedinstveno osjećanje. To je da, i to je ona debata koju mi imamo ovih dana u Šapcu, a to je da mi treba da branimo osvojenu slobodu. Dakle, Šapčani žele da brane osvojenu slobodu. I on, njima je često vrlo nejasno, ili mogu da kažem, i oni se osjećaju povređenim kad neko kaže treba da branimo parkić, ali nećemo braniti slobodni grad. Ali sve ste to znali i pre nekoliko meseci kada ste potpisali sporazum sa narodom. Evo, pre nepune dve nedelje ste potpisali i deklaraciju Bojkot 2020. Čuli smo kakve su poruke Boška Obradovića, ali i drugih lidera Saveza za Srbiju, da za one koji se odluče za izlazak na izbore u Savezu nema mesta. Šta se desilo? Evo, u poslednje dve nedelje od kako je potpisana deklaracija Bojkot 2020, da vi odlučite da preispitujete odluku? Pa ne preispitujemo mi odluku. Dakle, ja sam vam rekao i malo pre, dakle, ponovit ću još jednom. Dakle, naša odluka je od početka vrlo poznata, mislim, ne odluka, nego naša pozicija od početka jasna svima. Dakle, mi se nalazimo u nekakvom statusu koji je drugačiji kada pogledate sporazum sa narodom. U smislu, prvo, nismo napustili institucije, grad je nastavio da funkcioniše, sada smo došli u fazu. Ta odluka nije ni mogla biti predoneta kada pogledate realno stanje stvari u gradovima kao što su Šabac i Paraćin. I evo ovih dana mi zapravo razmatramo sve opcije koje postoje i znate kao kad neko kaže niste, vi ste znali, vi ste nekog izdali. Pa ne može biti da smo mi u Šapcu izdajnici. Ne može biti da će Šapčani biti krivi zato što su se svih ovih godina do sad pobeđivali i zato što su uspevali da negde omoguće da se razvije grad. Da imate jedan pristojan grad u kome imate najveću industrijsku zonu, u kome za 5 godina smo došli sa 29.000 zaposlenih na preko 40.000 zaposlenih, da imate rešen problem komunalnih otpadnih voda, imate rešen problem čvrstog otpada, da imate, kako bih rekao, opciju u kojoj sad ulazite u sljedeću fazu u kojoj imate priliku da razvijate sve po evropskim standardima, uvodimo proces finansijskog upravljanja i kontrole. Radimo sve ono što zapravo je daleko ispred stvari koje se inače dešavaju redovno u Srbiji. I sad imate građane u gradu koji žive, koji kažu da, mi mislimo da to treba braniti. I ja jednostavno mislim da treba dati priliku i da negde u jednom otvorenom razgovoru sa građanima dođemo do toga šta je ono što je, kako bih rekao, preovlađujuća stvar. Mnogo ne bih želeo da bilo na taj način poremetim bilo kakvu, kako bih rekao, bilo kakvu energiju ili emociju koja sad postoji kod građana koja je vezana za bojkot. Da vam kažem, od početka mi smo za bojkot. I mi tu ideju nijednog trenutka nismo narušili. Ali upravo, evo sad smo videli i u Žaklininom prilogu, stručnjaci ideju selektivnog bojkota vide kao krah generalnog bojkota. To piše i u izveštaju Demostata, analizi Demostata objavljenoj pre nekoliko dana. Znate kako, ja sam to objašnjavao i to radim i kad obilazeći sad ovih dana Srbiju i Saša Paunović i ja. Mi pričamo sa građanima otvorno, pričamo sa članovima političkih stranaka, sa aktivistima. Dakle, mi ovdje govorimo o tome da mi jesmo za bojkot i da tu ništa nije sporno i da mi nismo nikog ni izneverili ni izdali. Ne može biti, kako vam kaže arhitekta Bakić, koji je predsjednik društva arhitekata, da Šapčani imaju pravo da odluče ili tu istu ideju podrži Milan Vlajčić, novinar Erudita, ili Savo Manojlović pre nekoliko dana. Pa nisu svi ti ljudi izdajnici. Dakle, sa druge strane, mi govorimo ovdje o bojkotu parlamentarnih izbora i 150 lokalnih izbora i sad nekakva dva, da kažem, ako mogu tako da kažem, izuzetka iz tog pravila, gde postoji mogućnost da se održe pošteni izbori. Ako postoji negde mogućnost da izbori budu pošteni i da budu fair, to je u Šapcu i u Paraćinu, zato što tamo na kraju krajeva gradska administracija se stara o zakonu, gradska administracija je ta koja sprovodi te izbore i gradska administracija je naravno pravi kontekst u kome je moguće da se desi da ljudi pošteno i slobodno glasaju. A što mislite, kakve su vam šanse na izborima? Demostat piše i to da je Saša Paunović jedini koji bi ponovo mogao da
osvoji vlast u svojoj opštini. Sami ste rekli da je Sandokan pred vratima. Evo, mi smo toliko puta izveštavali o tome da režim ne štedi ni ljude, ni sredstva, kada je reč čak i o izborima u mnogo manjim opštinama nego što su Šabac i Paraćin. Šta vam je garant da ćete na izborima postići uspeh ukoliko odlučite da izađete? Pa, garant mi je energija građana. Da vam kažem nešto, da smo mi radili loše, da smo mi bili zlikovci, da smo bili nepošteni, da je grad Šabac u poziciji u kojoj su svi od drugih gradovi u Srbiji, a ne bismo mi sastavili do kraja mandata. Evo ja vam kažem, građani bi nas sami smenili pod ovim enormnim pritiskom. Bilo je džipova i ranije. I mi smo bili pod vojnom upravom 2014. godine, 3 mjeseca je vojna uprava upravljala gradom kada je moj prethodnik podneo ostavku, pa ipak tadašnja većina u gradskom parlamentu smogla snage da se odupre pritiscima i da zabere mene da budem gradonačelnik. A onda 2016. godine smo u sve te neverovatne pritiske uspeli da pobedimo na izborima i da 4 godine razvijemo grad onako na jedan pristojan način, tako da sad svi mogu da se ponose u Šapcu i van Šapca našim gradom. I zašto sad, kako bih rekao, to treba da bude nekakav loš potez? Šta, gde smo mi pogrešili? Gde su Šapčani pogrešili? Po čemu je to Šabac poseban? Upravo Irena Živković, aktivistkinja i članica Saveza iz Bora, je pitala zbog čega su Šabac ili Paraćin bolji od Bora, gde ljudi dišu zagađen vazduh već godinama. Mnogi zapravo odluku o eventualnom izlasku na izbore vide kao žrtvovanje ideje bojkota za koju se agitovalo mesecima zarad dve opštine. Kako odgovarate? Pa, rekao sam vam, dakle, ne mislim da će izuzimanje zbog principa vezanih za poštene i slobodne izbore ove dve opštine narušiti ideju bojkota. Čak naprotiv, ona može da potvrdi pravilo da ako vi imate priliku da negde na demokratski način vodite neki grad, da obezbedite građanima uslove da budu informisani, da im pružite mogućnost da saznaju šta su politike i da učestvuju u njima i da menjaju svoju sredinu i da onda to na nekakvim izborima poštenim i slobodnim potvrde, pa to je potvrda takođe i da je moguće pobeđivati Vučića tamo gde su slobodni i pošteni izbori. Ali isto tako to bi moglo da posluži kao argument režimu da eto, opozicija bojkotuje zato što ne može da osvoji glasove, ali ipak izlazi na izbore u onim gradovima gde može. Ne, to je čak naprotiv. Naprotiv, dakle, to je potvrda da kad vi imate priliku da pošteno glasate, imate ponudu za koju da glasate, dakle, imate nešto, nekakvu ponudu sa dostignućima, da je moguće pobediti Vučića. Ja o tome govorim sve vreme. Ja mislim da u ovim razgovorima koje imam sa građanima po Srbiji nailazim na razumevanje za tu stvar. Naravno da je teško i da je kompleksno, ali mi nismo, kako od početka igramo sa svima, potpuno otvoreni karata i svi naši partneri u Savezu imaju potpuno jasan stav oko pozicije Šapca. I ovo što ja sad vama govorim, ovo je sve toliko prirodno i logično. Ja sam siguran da ćemo mi u sledećim... Ali imaju tako jasan stav da oni koji izađu na izbore, za njih više nema mesta u Savezu. Pa dobro, razgovarat ćemo i o tome. Ja sam sad čuo i ovaj predlog Boška Obradovića koji je vezan za nekakav drugačiji pristup u smislu ovih opština i to sve. Mi smo otvoreni za sve predloge i razgovarat ćemo svima njima iskreno otvoreno kao i do sada. I siguran sam da ćemo naći neko dobro rešenje. Ja ću iskoristiti ovo vreme koje sad imam tamo negde do kraja sljedeće sedmice i onda ćemo saopštiti odluku. Građani su već sasvim dovoljno izbunjeni i osjećaju se razočarano. Mesecima su pratili unutrašnje razmirice unutar Saveza oko toga da se dođe do ideje bojkota. Kada je konačno ta odluka donesena, sada se čuju najave, evo, vaša i gospodina Paunovića da ćete izaći na lokalne izbore. Nove podele u opoziciji. Zar ne mislite da bi to moglo da utiče i na poverenje građana u opoziciji? Ja naprotiv mislim da građani treba da budu informisani o svemu i da treba da imaju potpuno jasnu sliku šta se dešava na jednoj i na drugoj strani. To što smo mi od početka u bojkotu i snažno se borimo za to, pa ja sam predvodio razgovore na Fakultetu političkih nauka, na kraju krajeva kad smo imali razgovore sa strancima, bilo kojim strancima, ja sam bio na svakom od tih sastanaka. I uvek smo insistirali na jedinstvu i na tome da se zajedno izborimo za poštene i slobodne izbore. I to smo radili svo ovo vreme. I niko od nas nije ni na koji način bilo šta remetio ili ti bilo koga, da kažem, izneverio. Ali sad smo došli u jednu fazu u kojoj treba da se donesu nekakve odluke i kao što sam rekao, to je dosta kompleksno i da kažem, nezgodno. Ali sa druge strane,
Dakle, ja to sad i kad pričam sa ljudima, dakle, naročito sad ovih zadnjih 15-ak dana, ja ne bih da zaboravimo i tu ideju ujedinjenja. Odmah da kažem, ja sam kao predsjednik Ujedinjenja demokratske stranke. Odmah da se razumemo, od početka stranka koju ja predvodim je deo svakog integrativnog procesa na strani opozicije. Bilo da je u pitanju Savez za Srbiju, bilo da je u pitanju sporazum sa narodom i šira opozicija, bilo da je u pitanju Ujedinjenja u demokratsku stranku. Mi sve vreme pokušavamo da dođemo do toga da se formatira nekakva grupacija koja može da pobedi Vučića. Ali evo sad se ispostavilo da dovodite do novih podela. Ne, naprotiv. Dakle, mi od početka igramo otvoreno sa svim našim partnerima. I rekli smo, imate li vi nešto protiv da se Ujedini demokratska stranka? Očigledno imaju. Pa ne znam, ali to nije pitanje za mene. Meni su rekli da niko nema ništa protiv toga. I ja nemam nikakav problem da ono što su interne stvari koje mi razgovaramo, ako je to u interesu javnosti, da se otvore pa da se o njima priča. Ali internim stvarima o kojima se mi dogovaramo u Savezu za Srbiju, to su interne stvari. Ali sa druge strane, proces ujedinjenja demokratske stranke nije tajni, kako bih rekao, proces, nego je vrlo javan. I sad kad idemo, Saša Punović i ja po Srbiji, mi razgovaramo sa članovima demokratske stranke u ujedinjenju. I razgovaramo o tom, da kažem, posebnom statusu samo za dve lokalne samouprave od 150 u Srbiji koji izlaze na lokalne izbore i samo zbog toga što tamo treba da se držimo sporazuma s narodom, principa da bojkot znači nepriznavanje rezultata lažnih izbora i neučestvovanje u njima, ali ako postoje slobodni mediji, ako postoji gradska izborna komisija koja garantuje da će proces biti zakonit i ako postoji energija kod građana da se to brani, mi imamo elemente za izlazak na takve poštene izbore. I to u nekakvoj fazi, ono što ste vi malo prepitali, u nekoj sljedećoj fazi, pobjeda na takvim izborima je zapravo baš, kako bih rekao, utemeljenje bojkota. Jer insistiranje na poštenim i slobodnim izborima, naše insistiranje na poštenim i slobodnim izborima daje dodatnu vrednost koja pokazuje da kada imate poštene i slobodne izbore i na njima pobedite, dakle, mi smo ti koji mogu da pobeđuju kada imaju fair uslove. Zato je ovo što mi radimo za Šabac i Paraćin zapravo jedna dodatna snaga koja može da pojača ovu energiju kod ljudi i priliku da pokažemo svima i našoj domaćoj javnosti i stranoj javnosti koja čeka da se desi nešto prirodno i nešto što oni mogu da podrže na ovoj drugoj strani, ali ne veruju da će se to desiti. Dakle, čita ovaj naš proces koji bi mogao da se završi pozitivno, bi mogao da bude taj snažni dodatak u ovoj zajedničkoj borbi. Ja mislim da je to fair, ja stvarno mislim da je to prirodno i evo u ovih, kažem, nekih sljedećih nedelju dana ćemo na kraju o tome odlučiti. U sljedećih nedelju dana. Sve ovo što ste do sada rekli, meni nekako zvuči da ste bliži odluci o tome da ćete izaći na lokalne izbore. Da, mene su, da kažem, već i optuživali kako odluka je već doneta, mi smo kao nešto odlučili, nikog nismo, nije tako. Dakle, nije tako. Nismo doneli odluku. Zaista nismo. Razgovaramo, kažem, sa svima. Mi nismo spremili nikakve letke, nikakav materijal, nikakvu kampanju za izbore. Ja nisam ušao ni u jednu kuću, ni u jedan stan. Dakle, uopšte nisam učestvovao u svemu tome, zato što smatramo da ovo, kada odlučimo, mora da bude tako da najveći broj građana to razume i to podrži. Vi čvrsto stojite pri tom stavu da selektivni bojkot neće naškoditi ideji generalnog bojkota. Čujemo sa raznih strana drugačije glasove, ne samo iz Saveza za Srbiju i od analitičara. Evo, pre vas je u studiju bio Voja Žanetić koji kaže da bi izlazak na izbore u dve opozicione opštine mogao da da legitimitet vlasti Aleksandra Vučića, čime bi on mogao da kaže evo ima demokratije, imamo opozicijone opštine, opozicionari učestvuju. Ja sam vam sad objasnio upravo šta to znači. Dakle, prvo ne znam šta znači selektivni bojkot. Selektivni bojkot, to bi bilo sad kad biste vi rekli ne učestvujemo na parlamentarnim, a učestvujemo na lokalnim. Ali ja ne govorim o tome. Dakle, ja govorim o tome da učestvujemo samo na onim izborima gdje ima uslova za fer i poštene izbore. Ja o tome govorim. I to je velika razlika. Dakle, meni je potpuno jasno da u ovom trenutku nema uslova za poštene izbore u celoj Srbiji. Osim tamo u onim gradovima gdje gradska izborna komisija i lokalni mediji na dobar način s jedne strane sprovode te izbore, s druge strane informišu građane. I vama se tu stiču uslovi. I naravno, ne može bez energije ljudi. Dakle, ne može bez energije ljudi. A što se tiče rušenja, odnosno davanja legitimiteta Vučiću, hoćete da vam kažem iskreno, ja mislim da mi
da kažem, u uslovima u kojima postoji mogućnost. Pa, mislim, kakav je to legitimitet Vučiću ako imate dve opštine gde on nije na vlasti i gde on ne utiče na život, a u te dve opštine postoje uslovi za poštene izbore. Pa to je čak naprotiv. To je podrška ovoj ideji za koju se mi borimo. I ja mislim da to može da se objasni građanima. Vidim da građani to razumeju. Nisam rekla da će to dati legitimitet, nego da će režim to iskoristiti kao argument da, eto, izbori su bili legitimni i demokratski i ponovo ona čuvena floskula da, eto, hoće da izađu samo tamo gde i narod hoće. Drugi utisak koji stičem dok razgovaramo je da ste prilično sigurni u pobedu. Pa ja nisam... Ukoliko... Dakle, ja uopšte ne govorim o tome da li ćemo mi pobediti ili ćemo izgubiti. Ja samo govorim o tome da ja vidim šta ljudi osjećaju. Znači, vidim šta ljudi osjećaju u Šapcu. I vidim koliko su povrijeđeni time što ih građani, neki građani Srbije ne razumeju. Vidim da im nekako su i oni zbunjeni. Jer, znate, kad smo mi ušli u čitav ovaj proces, puno njih je mene pitalo, kad smo ušli u borbu za poštene izbore, me pitalo, a šta će biti sa Šapcem, a šta će biti sa Šapcem? Šabac u svakom slučaju je grad u kome se stvari odvijaju na drugačiji način. To da vi imate najveću industrijsku zonu u kojoj vam dođe u ovoj godini 16 stranih kompanija, da nijedna ne dobije ni dinara subvencije od grada, niti od države, po države pogotovo. I da ona se zapošljavaju tamo neki ljude. Da, kako bih rekao, to rade na najbolji mogući način. To ne postoji u Srbiji. Ne postoji u Srbiji da ljudi odlučuju na referendumima kako da potroše svoje pare od poreza na imovinu. To ne postoji. Kao što ne postoji postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda nigde u Srbiji osim u Šapcu. Kao što ne postoje, kako bih rekao, izolacija stambenih zgrada i borba za čistiju životnu sredinu. Jer mi je jako žao situacije i u Valjevu i u Boru, ali mi smo ovamo utvrdili ko su zagađivači, napravili mere za smanjenje zagađenja, uvodimo novi javni prevoz koji će biti na gas. Juče smo potpisali ugovor. Imaćemo 60 novih gradskih autobusa koji će biti svi ekološki. Ne jedan ili dva kod u gradu, nego svi. Sve ste to znali i pre nekoliko meseci kada ste krenuli u kampanju bojkota. Pa naravno da sam znao. I zato mi nismo odluku ni doneli. Zato sad donosimo odluku. Naravno da sam znao. Zato kažem... A što tada niste najavili da postoji ova mogućnost? Ljudi su sada iznenađeni. Mnogi se možda osjećaju iznevereno takvom najavom. Kako im objasniti da zagovarate ideju generalnog bojkota, ali da eto ipak treba da izađu na izbore u dve opštine? Pa mi kažemo, mi od početka i nećemo, nismo hteli da narušavamo bilo kakvu ideju jedinstva. O svemu u ovome i o poziciji smo razgovarali sa partnerima. Ali evo sad, upravo ta ideja jedinstva od koje možda i zavisi uspeh bojkota, čuli smo da to kaže Cvjetin Milivojević, je narušena i to nešto više od dva meseca. Pa ja sam siguran da to ne može da naruši ideju bojkota na čitavoj republici, na parlamentarnim izborima i u 148 lokalnih samouprava. Da to ne može da naruči. Dakle, ne mogu dva grada da poruše Srbiju i nije im nikad bila ideja. Dakle, ideja je uvek bila da radimo zajedno i kao što sam rekao, mi smo se do sad uvek u svakom procesu koji se dešava igrali iskreno, igrali otvoreno, borili se zajedno za sve i ja mislim da mi, da Šapčani ne mogu da budu niti grešni, niti krivi, zato što su donosili odluke koje su bile njima u interesu i zato što su pobeđivali Vučića. Pa ne možete sad na građane da prebacujete odgovornost. Kažete, vi mislite, ali neće građani odlučuju, štetu. Pa građani i sad odlučuju. Ja zato sad razgovaram sa građanima. Ali vi odlučujete o tome da li ćete ostati dosledni ideji bojkota koji ste zagovarali prethodnih meseci ili ćete ipak promeniti mišljenje. To tako izgleda u očima javnosti, budući da je javnost tek pre nekoliko nedelja saznala da postoji ta mogućnost izlaska na lokalne izbore. Hteli ili ne hteli, dolazi do novih podela u opoziciji. Na Twitteru se vodi pravi mali rat. Evo, pre nekoliko dana je advokat Vladimir Gajić, također član Saveza, napisao da mu vaša priča o Sandokanu zvuči kao bajka. Pa dobro, ja mislim da je jako važno zarad istine da, recimo, evo, pošto nije sigurno nijedna druga televizija iz Beograda neće doći, ali da vaša televizija dođe u Šabac pa da pita Šapčane šta oni misle o šefu kriminalne organizacije koji je osuđen za ubistvo, koji je odležao manje od polovine kazne i pušten je sad pred ove izbore da vodi Srpsku naprednu stranku kao jednu, kako bih rekao, organizovanu mafijačku grupu. Evo, dođite da pitate Šapčane šta oni misle o tome. Dođite da pitate šta oni misle o strahu koji može da se desi kada jedna organizovana kriminalna grupa preuzme grad. To se u Šapcu nikada ranije nije dešavalo.
Dakle, u Šapcu je ranije bilo sljedećih stvari. Bilo je da pokušavaju da podmite odbornike, da Veselin Šljivančanin, osuđeni ratni zločinac, ide i ubeđuje bivše vojnike i oficire da promene stranu, da prodaju veru za večeru. Bilo je da se podmićuju ljudi, bilo je da se im se preti, pa eto nisu uspeli. Pa onda kad to nije uspelo da se na taj način preokrene izborna volja građana, onda je krenulo sa pritiscima na institucije. Pa pritisci na sud, na tužilaštvo, na policiju. Ja imam dokaze da sam praćen i prisluškivan 2 godine. Verovatno sam i sad, ali nemam dokaze. Ali za ono što imam dokaze ću vrlo brzo izneti u javnost kada moji advokati budu završili posao. Ali ja to živim svaki dan i to Šapčani žive i vide. I za svim tim smo uspeli da se izborimo. A šta ako svaka opština ima Pa dobro. Dakle, ja vam govorim o energiji kod ljudi. Ja vam govorim o tom. O energiji kod Šapčana. I o njihovoj spremnosti da slobodu koja je osvojena brane. Ja o tome govorim. I zato je, ja razumem da je odluka kompleksna i da je situacija kompleksna, da je odluka jako teška. Ali znate kako? Mi negde živimo u tim okolnostima u Šapcu dugo godina i uspevamo da živimo s tim i da preživljavamo. Samo da se vratim na ovo. Dakle, i kada pritisci na sudove i na tužilaštva i na sve nisu uspjeli, evo ga sad dolazi, da kažem, vrhovni vođa koji će da reši tu stvar. On je bio uključen u izbore 2016. ali tad bio u zatvoru. Pa je čitav proces vodio njegov brat sa slobode. Međutim, pošto ni to nije dalo rezultat, evo sad su njega tamo ustoličili i on se sad bavi nama. Dakle, mislim da to treba da dođe neko da snimi. Da pitate građane šta misle o tome. To bi bilo jako dobro. Bilo bi jako dobro pitati ove ljude koji, na primjer, ovog profesora iz ekonomske škole, Veselina Kuzmanovića, ili ovog poljoprivrednika Dušana Tufekđića, ili pitati se ove ljude koji su nekto da pitati šta oni misle o tome. To su ljudi koji se nisu bavili politikom pre, a sad bi jako želeli. I neki pristojan svet koji više ne može da gleda to i vidi u kakva opasnost se nadjela nad našim gradom. Hoće da se bore za to. Meni zaista sve ovo zvuči kao da ste vi bliži ideji da izađete na lokalne izbore. Šta ste rekli? Kada će javno saznati konačno odluku? Do kraja sljedeće nedelje ćemo saopštiti odluku i ja sam siguran kad je budemo saopštili da će građani razumeti. Zaista ćemo voditi jako računa o svemu. Paralelno sa tim ćemo vidjeti kako stvari u Demokratskoj stranci funkcionišu oko naše ideje ujedinjenja. Prilično izvesno kako će to da odjekne u Savezu za Srbiju. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. Bila je to naša tema jutra. Posle reklama ponovo smo u studiju. Ostanite uz Novi dan.